Dakle, ovako da je ovo napisano 2000. godine, čovek i da razmisli, međutim 2025. godine vi ste i dalje u 90-ima. Niste shvatili da se totalno sve promenilo, a promenilo se na taj način što sad treba da shvatite šta je to imati državu i narod. Pošto vi to niste shvatali, pošto to niste imali 1000 godina, sada, posle eto 30 godina postojanja vaše nezavisne države, imate geopolitički problem. I kako ste reagovali? Napravili ste savez sa Albancima, u koji sada terate Bugare, poslovično Rumune i tako dalje i tako dalje. A zašto se to dešava? Pa to se dešava zato što NATO pakt više nije dovoljan. To jest, Amerika više ne brani na lepe oči. I sada ste ostavljeni da se snalazite sami. I to će vama biti dosta teško. S obzirom da nemate iskustva u vođenju države i nemate iskustva u da Bog da imao pa nemao. Vidite, mi kao Srbi koje stalno prozivate i tako dalje smo ipak narod koji je imao nekoliko država za ovih 1000 godina. Dok ste vi stalno bili u tuđoj državi, niste imali svoju. I smatrali ste da ako rešite Srbe da ste rešili sve probleme. I eto, posle nekoliko decenija, šta sad imamo? Ono zašto ste žudeli nekoliko vekova, to su Evropska unija i NATO pakt, jer ste to žudeli u Austriji, to ste žudeli, kako da kažem, u nacističkoj Nemačkoj, to ste žudeli 91. da budete deo tog civilizovanog kolonističkog sveta. E sad se to ruši. I gde vam je sad alternativa? Albanija. To je vaša alternativa, svaka čast. Vidi se da ste baš stara nacija, star narod i stara država. Kada ste vi od Amerike spali na Albaniju, onda je sasvim jasno kuda ide vaša politika i vaša geostrategija. Dakle, samo po tom potezu se vidi koliko ste državnički iskusni i pametni. A ja ovde Srbima ne mogu da objasnim da u stvari niste baš toliko pametni i niste baš toliko pronicljivi. Zato što ste vi za 100 godina iz 3 puta hteli da se rešite Srba. I sada kada ste se konačno rešili Srba, sad ste spali na situaciju da su vam Srbi jedini most ka onome što dolazi. A to je totalna eksplozija, ekspanzija istoka, koju ćete morati da gledate. Jer i sam Zapad ne može da se izbori sa tim. I kako ćemo sad? Ko je sad pobedio? Ko je sad u kojoj priči? Šta ćemo sad da radimo? Šta ćemo sad? Šta ćemo sad, ljudi? Nemate alternativu. Vaša alternativa je Albanija. U konačnici Bugarska. A svi znamo vrlo dobro kako se završavalo to kada krenete da pravite takve saveze. U 2 svetska rata smo videli. U početku ide fenomenalno, a onda posle spasavaj se ko može. To istorijsko iskustvo uči narod koji zna da ga pročita. Nažalost, Srbi nisu pročitali svoje istorijsko iskustvo 2 puta. Ali ovoga puta će ga dobro pročitati. Što znači da ste vi u geopolitičkom i geostrateškom haosu. Nemate više Srbe, a što se ostalih tiče, niste im toliko bitni. Aj, u zdravlje.